I pozdrav drugari, dobrodošli u novi klip i društvo. Rešio sam da vidim da li vi želite da opet uvedem ocenjivanje akvarijuma, ko što naravno vidite po samom naslovu. Odmah ću reći šta je potrebno da se uradi da bi ocenjivanje akvarijuma, da kažem, ponovo krenulo. Jeste to da ovaj video skupi 15 lajkova i ocenjivanje akvarijuma ćemo početi ponovo. Znači, to je jedan način da vidim da li se vama to sviđa, da li to želite i naravno da ćemo krenuti opet sa tim serijalom koji će biti sada, neće, koji će biti, da kažemo tako, na mjesec do 2 mjeseca. Znači, neće ovaj imati ono striktno neko vreme, ali će biti, znači, tako da sve što je potrebno da uradite jeste bacite like, dođemo do tih 15 lajkića, znači minimum je 15 ovaj lajkića i opet ćemo krenuti sa ocenjivanjem akvarijuma. Tako da, eto, to je jedan, da kažem tako, to je jedan jedini uslov, tako da, eto, to je to, jer, kažem, imao sam live pre 3-4 nedelje, isto tako predlog za ocenjivanje akvarijuma, isto na Instagramu, isto pitanica povremeno, ne stalno, isto kad će ocenjivanje akvarijuma, ili kad će klip koristiti sve to, tako da eto, rešio sam da vidim, pošto vidim da ste mi tražili, ako vam se dopada, ako skupimo minimum 15 lajkića, krenut ćemo ovaj sa ocenjivanjem akvarijuma ponovo, tako da eto, to je ovo što sam htio da vam kažem u ovom klipu i da vam se ujedno, znači, obratim, klipčić ovako povremeno očekujte, kada, da kažem, imam vremena, snimit ću, izbacit ću, što tiče koristike, nešto nemam puno, vidjet ću, snimit ću vam borce skoro, ću morati da šišam travu, pa ću malo to da vam, snimim. I ostale neke klipiće što se tiče nekih drugih tema što ja radim, to će izlaziti što se tiče 3D štampa, tiče poljoprivrede, to će izlaziti povremeno kada ima radovi, kada se radi, to ću ovo izbacivati, ono, kada budem rešio, da kažem da se baš zalazim za ovaj kanal, bit će mnogo, mnogo aktivniji, bit će svega, znači, na ovom kanalu, tako da, to je to društvo, da ne dužim je dalje, znači, to je to, ako želite da nastavimo, to jest da krenemo opet sa ocenjivanjem akvarijuma, bacite like, stignulo 15 lajka i da završimo. To jest da krenemo, pardon, da krenemo sa time i brzo, ubrzo posle toga, ako skupimo 50 slika, ja ću objaviti klip, da možete da mi šaljete ovaj video, ja video, pardon, slike i sve to, tako da, već one koji već duže vreme, znači su tu, znaju koje su procedure što se toga tiče, tako da, to je to društvo, vidimo se u nekom sljedećem klipu, do sljedećeg klipa, pozdrav!